slušajte Internet radio, snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda.rs. Kontraspin. Poštovani slušalci, dobro jutro, slušate emisiju Kontraspin. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam do 13 časova uz moju tonsku snimačicu. Moram da budem precizan zbog seksizma koji nam preti u posljednje vreme, ako se ne izrazimo, recimo sad se zove biološkinja, psihološkinja, u svakom slučaju neka ološkinja se uvek tu nalazi sakrivena. Danas ćemo razgovarati o nekim privilegijama koje koriste naši funkcioneri. Evo, upravo se radi o Jorgovanki Tabaković, mada povika na nju jutro sjerka njena koristi službeni auto za vožnju i tako. Smeo bi ruku u vatru stavim, nije jedina. Ona je samo sad napipana iz nekog razloga, verovatno zbog ovih sukoba u SNS-u, pa sad ova struja, ona struja, podmeće drugo, izmišlja, ne izmišlja, ali te privilegije su razorne i kraja im nema. Toliko, a pričat ćemo zbog čega su te privilegije danas tako važne. Naime, radi se o budžetu koji je ostao posljednja uteha za sve ljude koji se bave vlašću. Nema više velikih privatizacija, nema ničega, ostao je samo budžet. Ajde, vidimo, evo, slušao se već na legalu. Dobar dan. Dobar dan, Milane, Dejan Tadić. Zdravo, zdravo, Dejo, jesi živ? Dobro jutro svom slušateljstvu. Na isti način. Ništa, tema, otvorio si, šta si otvorio, nisam uspio da čujem ako... Ma govorio sam o ovim privilegijama koje koriste i kako je budžet posljednja uteha srpskih političara. Više nema privatizacije, nema velikih javnih radova, jedino još budžet može se jaši, nema odakle više suzima. Pa, s aspekta ekonomskog poznavanja, moramo biti pristojni pa reći da ćemo biti toliko strpljivi i sačekati rok, to je otprilike kraj februara po svim onim zakonskim regulativima, kada će ova vlada Republike Srbije, odnosno Ministarstvo financija, usvojiti akt, odnosno predati akt, a to je završni račun budžeta, ali tako, Milane? Sumnjam da će se dogoditi. Da vidimo šta je u prethodnoj godini urađeno, kakva je bilans stanja prihoda, rashoda, izvešta o kapitalnim rashodima, ali tako, novčanim tokovima, izveštaj o izvršenju budžeta i koji prikazuje i ono što treba i ono što ne treba, zašto do čega nije došlo, izveštaj o korišćenju za tekuće i stalne. Kada sve to budemo imali, kakva nam je ova prethodna godina bila, jer je ova vlada popunila čitavu godinu sa svojim mandatom, onda možemo videti i ovaj trenutni budžet iza kojeg ti kažeš da se kriju. Ali da li se kriju političari iza budžeta i da li je to njihovo posljednje ili utočište, upravo želim da skrenem pažnju da će nam reći akt o završnom računu budžeta koji će ova vlada, ja sam siguran, doneti krajem februara. Da li ti misliš da će doneti? Ja ne verujem. Kako, na osnovu čega? Pa ne verujem, kažem, eto, prosto, ne mogu da ti objasni na osnovu čega, nego prosto ne verujem. Pa na osnovu pređašnjih datuma, jel tako? Nikad ga nije bilo. Pa eto, zbog toga mi malo deluje verovatnije, da. Nikad ga nije bilo. Zanimljivo je, sinoć sam podobno pratio skupštinski rad, ako se može nazvati rad, više je to bilo predizborna kampanja i demagogije i s jedne i s druge strane populizma i svega je tu bilo. Ali u nekim kratkim crtama Mlađan Dinkić je izjavio da će, da je okosnica nekog budžeta za narednu godinu, da će se povećati prezaduženost, odnosno zaduženje za čak neki blizu 6 milijardi eura ove vlade u idućoj godini. Pa koliko je to? Negde kaže oko 100 evra na sekundu se zadužujemo. Ja mislim da je više. Tako čuh sad, da li jeste? Pa smanjeno, pa zar nije bilo 180? E pa ne znam sad, tako sam čuo, 11 miliona evra navodno mesečno, dnevno, pardon. Dobro, u svakom slučaju... Kako god. U svakom slučaju Mlađan Dinkić je rekao to i tu je čovjek stao i rekao da treba u stvari u kontrapravcu ići, da budžet je trebao biti kako će i na koji način da se ti smanji to zaduženje. Da, da. Zatim, Čeda Jovanović je pokazao solidno poznavanje, površinsko poznavanje ekonomije, vidi se da se trudi ovladati tom materijom i on je rekao da je ovo kontinuitet pređašnjih svih nastavka svih tih budžetskih usvajanja politike i jedan otprilike kao ja vašluk.
Ovaj iz Demokratske stranke Srbije je puno cifara, toliko čovjek se zagubio u ciframa, vidi se da nije mu poznavanje ekonomije baš toliko prisno koliko se on tu u tom delu predstavlja, i više se okrenuo otprilike demagogiji ili tom otprilike kao neće porodilje dobiti neka sredstva, smanjit će se plate u javnom sektoru i penzije otprilike, i tu se zadržao, tu je bukvalno i stao. Naravno, penzioneri su rekli da je Ivica Dačić će sve izvršiti što je i predložio, oni su potpuno saglasni s time i tako dalje. Ne vidim u tom svemu što se juče događalo ovih dana uopšte ozbiljnosti, sada kažem da me plaši ili ne plaši, ali stvarno ove građane treba da zabrine na koji način se uopšte raspravlja o budžetu, kako se predlaže, iz kojih izvora, i jeste de facto najveći problem ove države to konstantno rastuće zaduživanje, kako unutra, tako i spolje. A da bi se sa time obračunala ova ili bilo koja druga vlada, to sam govorio i kada su se desile navodne, u stvari vidimo da se nisu desile nikakve promjene, je li tako? Medijski je to bilo predstavljeno kako su se desile promjene, a sad vidimo da se oni i sami međusobno, ti koji su navodno donosili te promjene, evo, počelo je medijsko ratovanje između Cvijana i Vučića, prilike tako, je li? Izgleda da se tu nešto zaista dešava. To je, boga mi, ja sam imao tu priliku da upoznam i Cvijana i celu tu situaciju. Mislim da to baš moraće mnogo, mnogo mediji da pomognu, čak i predsjednik Republike da se opredeli, ali je tu zakačen i ovaj Antić. Mislim, tu će biti, boga mi, svašta. Ali ništa iznenađujuće do sada na srpskoj političkoj sceni. Sve je to, smo mi već navikli. Da se vratim na budžet. Nema tima, nema energije. Krstića i celu onu ekipu što je sede i gore u skupštini vidim kao jednu decu koja su spremna da uče. Znači, spremni su da uče i spremni su da nabijaju satnice u Vladi Republike Srbije. Mislim da niko od njih nije ispod 12 sati rada u Vladi Republike Srbije. Da se utrkivaju koji će pre ranije doći i koji će kasnije izaći. Ali opet ponavljam, narod Republike Srbije, pretpostavljam, nije glasao, siguran sam to, nije glasao da neko živi i boravi u Vladi Republike Srbije, nego da donosi rezultate i da snosi odgovornost za te rezultate. Mislim da je to očigledno kada se sve ukupno vidi, i krucijalna stvar koja je propuštena u tim, sad ponavljam, promenama koje nisu se desile, ja se nadam nekakvim promenama. Svi građani Republike Srbije sam siguran da se nadaju promenama. Kada te promene dođu, istog momenta jedine stvari, tri načina postoje, Milane, da se javni dug barem stabilizuje, a u kratkoročnom, srednjoročnom, dugoročnom i neutrališe čak. Tri stupa, kresanje deficita. Kresanje deficita je ovo što sad vlada otprilike pokušava. Nekakvim, kad je u penzioni, to da ne pričamo o reformi penzionog sistema, tu pokušava u penzionom sistemu da, eto, uvede one, ako si čuo, one penale. Da. Ko je ispunio sav radni staž, pa će on biti nagrađen, a ko nije, pa će biti revizija, mala parcijala, kako je mi već nazivamo, merica. Tu se slažem da mi imamo gotovo više invalida, penzionera, nego ovih redovnih, kako bih nazvao. Dakle, tu se slaže, ali to je tako mala merica. Šta je sa tri stuba penzionog sistema koji treba da počiva, a to su obavezna, ova državna, ova penzija. I mi imamo sada u Srbiji dobrovoljnu privatnu penziju. Ti znaš, ono, zovete nekako osiguravajuća kuća, dobar dan, ono, ovo mi nudimo osiguranja, ovo, ono, i tako. To su te dobrovoljne, znaš, ono, ti zalupiš slušalicu, je li tako? Da, da. Ali šta je sa obaveznom privatnom penzijom? Kao što mi se krećemo ka nekom zapadu i nekakvom tom neoliberalnom konceptu, to jeste krucijalna stvar. Obavezna privatna penzija je mnogo bolja za sve zaposlene, trenutno zaposlene u Republici Srbiji. Zato što je to ono, Milene, što smo govorili, osiguranje o izvesnoj starosti je malo smešno, je li tako? Osiguranje, a starost je izvesna, čega osiguranje? Dakle, moj rad i oduzimanje od mojih
primanja za invalidsko-penzijsko osiguranje ide, deponuje se na štednju. Ja štedim od svog rada danas da bi to kasnije moglo da se meni vraća kada budem u toj mirovini. Je li tako? Da. E, a šta je problem u Republici Srbiji? Zašto ova vlada ne može da se uhvati i bilo koja druga, ovako neozbiljne su, ne kažem da su nestručni, ali zašto ne smiju? Ne smiju da se uhvate u koštac najpre sa biračkim telom. Zatim, ne znaju kako će domestiti tih 7,% koje idu kroz protočni bojler transfernih sredstava, idu iz direktno od poreskih obveznika na plaćanje u penzioni fond. Je li tako? Da. Jer protočni bojler je od ovih sad što rade, to je taj obavezni državni, gde svi radnici koji rade od njihovih primanja kad se oduzima penziono invalidsko osiguranje, ide direktno, znači transferno kroz protočni bojler u penzioni fond. I plus toga, od poreskih obveznika ovoga svega što mi pijemo kiselu vodu, platimo PDV, tako, taj indirektni porez, znači i direktnih na imovinu i sve ostalo, ide 7,% ide direktno, znači da bi se dopunilo, da su uopšte penzije mogli isplatiti. E, to je ta problematika s kojom ova vlada ne zna kako da izađe na kraj. A evo jednog predloga, da nispadne samo da kritikujemo, stalno ćemo davati neke predloge, pokušavam da dam. Hajdemo ovako, ako je to tačno, onda znači da je penzioni fond naših roditelja i tebe i svih nas koji smo zahvatili taj deo priče, znači opljačkan. Opljačkan, jeste, svi znamo da je opljačkan. Koliko banja, koliko hotela, koliko imovine penzioni fond je posjedovao, je li tako, Milan? Da, da. Pa šta uraditi? Pa ništa, nemojmo rasprodavati Telekom, sve ovo što se prodavalo, JAT, NIS i tako dalje, vratimo to, stavimo u tu kompoziciju odakle će se namirivati ovo što je do sad radilo. Je li tako? Da, da. A odma donesimo zakon o obaveznom privatnom takođe pored državnog i pored dobrovoljnog uplati invalidskog osiguranja. Znači da može radnik da odabere kojem će da da. Da li će dati državnom, iza kojeg stoji u imovini i Telekom i te neke jače državne nacionalne kompozicije, ili će onom privatnom iz Austrije, iz Belgije, Nemačke, koji mu nudi sigurno sa svojim opet nekim imovinama i sigurnim ulaganjima. Je li tako? Jeste, mada ja imam jednu bojazan da će zbog opšteg toka ekonomije u Evropi i u euroatlantskom svetu uopšte da će penzioni fondovi propasti, bili privatni, bili javni. Jer tamo je dovoljan, ti znaš šta su penzioni fondovi, jedan ozbiljan monetarni potres može da obesmisli sve te fondove. Tako je. Tako je, pa vidi, sa i kućom onom, ja često spominjem osiguranje u Americi, se upravo to desilo. Sa $400 akcija, pazite, najsigurnija ulaganja, najsigurnija ulaganja u obveznice, u akcije sa najvećim stepenom najboljeg kreditnog rejtinga, kako god da to nazovemo, se ulažu upravo sredstva od tih penzionih, tih fondova, osiguravajućih kuća i tako dalje. Sa onim procesom koji je Amerika, ili kako god, ja znam, u nekoj rasporedu priča izazvala, smanjenjem naglim ili spuštanje kamatne stope ili podizanjem i tako dalje, ceo svet se zatresao, mislim da tad se to upravo desilo. Sa $400 pao je na $4. I odmah istog trenutka emisiono je pritekao Fed rezerve, odnosno kovnica novca kako god u Americi i ištampala novca dovoljno da tu kompaniju, da tu čitavu sačuva osiguravajuću kuću, kao i mnoge one firme, pričamo i General Motors i šta sve već spada tamo u njihove nacionalne dobra. Tako da, slažem se s tobom, država mora biti toliko moćna da može da ih zaštiti, da može da ih u takvim nekim potresima koji su svojstveni i normalni u neoliberalnom konceptu. Je li tako? Da, da. Sva četiri ciklusa se ređaju, mogu se izređati gotovo u 10 godina. I država na to mora imati rezervni alat kako će to da spreči i upravo i u taj neoliberalni koncept nijedna država ne ulazi baš tolikom namerom da ne zna kako će se od određenih stvari osigurati i tu dolazimo do onoga ko upravlja ovim svetom. Dakle, šta hoću da kažem, da se vratim početak i naše Srbije i našeg budžeta i tako dalje. Malo sam otišao u taj
penzioni koji se ne vidi okvir. Ovaj budžet koji je usvojila, koji usvaja, ovaj nacrt, ovaj akt koji je predložio Ministarstvo financija pa vlada usvojila pa sad dala skupštini i odnosno poslanicima da o njemu raspravljaju, je tačno je kontinuitet svega što smo do sad videli, tačno je da će biti rebalansa, tačno je da sve otprilike što se planira, planira se na nekom kao navodno pređašnom, vremenu, ali ne uključuje okolnosti u kojima, na koje mi ćemo tek naići i mogu se podvesti pod otprilike da bi možda Kleopatra bolji budžet usvojila. Jel? Da. Možda bolji da ga mi svi čujemo. Nema tima, nema energije, nema razrešenja. Tri stuba postoje kako se s javnim dugom računati. Znači, kresanje budžetskog deficita, pa sam tu otišao u ovaj penzioni deo, kresanje budžetskog deficita. Smanjenjem, naravno, imamo puno zapošljenih u javnom sektoru i tako dalje. Ali šta smo mi dobili ako te ljude otpustimo? Dobili smo socijalne slučajeve. Jel' tako? Ja šta? Tu treba postojati opet neka selekcija. A sve to opet košta. Znači, to kod nas ne pije vodu. Zatim, u ovom recesionom vremenu, u kojem se Srbija još uvek nalazi, ja nisam nigde, niti u ekonomskoj literaturi, niti u praksi ne postoji da treba stezati kaiš, baš naprotiv, treba postaći javnu potrošnju, treba krenuti u javne radove i tako dalje, treba izvršiti, a to je drugi stub na kojem se država može obračunati sa javnim dugom unutar sebe. To je ono što ja stalno spominjem, to je inflatorno oporezivanje kako banaka i svih onih poverioca prema državi koji su u našoj nominalnoj valuti dali novac, kupili obveznice ove države. To je ono što sam ja rekao da treba kratkoročno, ali na prepad izvršiti, to se nigde ne najavljuje. To zato postoji tim koji zna šta radi i krene sva tri fronta. I treći, to je monetizacija. I treći front je moratorijum. Potpun ili delimičan prema poveriocima spoljnog, sa spoljne strane koji su nama ovde dali ta sredstva pod tako visokim kamatama, gde smo mi sad u nemogućnosti da ih servisiramo i tako dalje. To potpun može biti potpun ili delimičan. U srazmeri kakav će taj neki tim, ja sad kažem ovde nema tima, kakav će taj neki tim tamo doneti i krenuti na sva tri fronta i tako da se dobije reprogram, da se dobije vreme i da se ova sredstva koja će sve kamate da pojedu koje su oni ovde planirali, da se malo to odloži, da se investiraju u razvoj i tako dalje, ove naše razvojne politike, kako god da se ova zemlja konačno pokrene ka nečemu. Sve ovo što sam video juče i čuo i od ministra financija i od Radulovića, sve ukupno što se dešava je samo njihovo kretanje. Znači, ja njih razumem. Ne misle oni loše državi. Nego jednostavno im je MMF, Svetska banka za obnovu i razvoj, čitava ta konglomerat, je njima nametno okvire u kojem ministar financija, čitava vlada i Srbija može da se kreće. To je mi nekako da ti okačim dva kamena na... Ma pazi sad, MMF nije sudbina. Znaš, kako ti kažem, oni su prihvatili ta pravila igre, meni je to čisto smešno, jer MMF ne mora, možemo reći doviđenja. Samo, to je tačno, ali ovo, besumično, kretanje ka evropskoj ekonomskoj zajednici, to naše prihvatanje da mi jedinu sreću vidimo tamo, u tom delu ekonomske zajednice, to je upravo nas, sami smo sebe obavezali, Milane, ako ćeš se složiti. A s druge strane smo prezaduženi u disti tih ljudi, postali smo zavisni. Unakažena nam je finansijski sektor, totalno prešao je u strane ruke. Mi smo u makazicama, precenjenu valutu imamo, nekonkurentne proizvode u Srbiji. I mi sada sve ove vlade koje dođu, zato one dobiju šamar, pričaju jedno, a kad dođu na vlast dobiju drugo, upravo tih, što poverioca, što i koji ih ubeđuju. I uz pomoć svojih ljudi, koji su školarci McKinsey, da tako kažemo, grupacije, tamo kvalifikovani naši ljudi, Kori Udovički, pa i ovaj Krstić, pa Đelić, pa svi ostali, spremani su ovde da jednog našeg političara opkole, kao stručnjaci, i da ga uporno uveravaju da je to jedini put Srbije i jedini spas da uđe Evropsku ekonomsku zajednicu. Pri tome, ne govoreći, pa ni sama činjenica, Milane, ranije smo govorili o tome, ako mi dozvoliš,
Da? Ako mi dozvoli. Kako se finansira Evropska ekonomska zajednica? Pa, automatski, ona međusobno ima uređene prostore, otvorene granice za promet robe, ja sam to često govorio, robe i usluga, ali nema i ljudstva. Ti sad pokušaj da odeš, evo moj prijatelj iz Hrvatske bio u Švedskoj, vratio se, ne možeš ti tek tako tamo, neće te prime, neće te zaposlene, razumeš? Ali hoće da ti prodaju robu, je li tako? Da, bome. E, znači tu se ukidaju sve carine, međusobno te zemlje nemaju carine, nemaju nikakve stvari. Okolo njih, u Evropsku uniju, sve ove zemlje koje tek navodno treba da uđu ili neće da uđu, sve imaju, imaju statut zemlje koja nema veze, znači s Evropskom unijom, plaća carinu i tako dalje. Uvoznici koji uvoze, od čega se Evropska ekonomska zajednica finansira, tako ću pre objasniti šta hoću kažem, finansira se dakle od poljoprivrednih dadžbina, carina, je li tako? Da. I od one takse na ugalj i čelik, koja je uvedena još zajednice za ugalj i čelik. Tako je, 51. ugalj i čelik, a 57. Evropska ekonomska zajednica, 71. počinje i članice da daju iz PDV-a, poreza na dodatu vrednost, 1,4% svaka zemlja članica mora od PDV-a. Mi smo sad imali povećanje za 2%, pa vidi šta se desio, čita potres u zemlji, je li tako? Da. E, a 1,4% svaka zemlja mora da da tamo u onome ko upravlja Evropskom unijom, Evropskom ekonomskom zajednicom, znači od PDV-a, pa ako to ne bude dovoljno, onda je uvedeno i čak i to pravilo dodatni prihod, a to je da svaka zemlja budžetu odmah od budžeta odvoji određeni deo procenta koji mora tamo da da. Pa zar se mi ne pitamo odakle tamo sredstva? Zar se građani Srbije ne pitaju odakle ta Evropska unija će nama dati pare, pa će nama dati pare? Pa to su naše pare. Zašto je bio taj rat upravo sada između onih zemalja koje su, kako ih zovu, jezgra Evropske unije i ovih perifernih? Upravo zato što su zemlje jezgra Evropske unije ograničile sredstva i davanja za ove zemlje periferne, ne želeći uopšte da im pomognu da izađu iz ovog čabra. Jasno, jasno. Dakle, dosta tu ima nepoznavanja te materije. Gde mi to idemo? Da li mi to možemo uopšte da podnesemo? Pa mi ne možemo ovde našu privredu da sredimo. A da bi je sredili i da bi se moratorijum uopšte mogao uvesti u Srbiji, ova vlada ga ne može uvesti. E, to sam hteo da kažem. Ova vlada ga ne može zato što je to šansa neke nove vlade. Ova vlada sigurno to neće moći. Tako je. To je šansa neke nove vlade, nekih novih ljudi koji će da osude sa punim pravom, sa dokazima, bivše režime, računajući i ovu vladu, da je zloupotrebila, tako dalje, tako dalje, uništila naciju ekonomiju, tako dalje, tako dalje, i da proglasi delimični potpuni moratorij. Je se slaže sam? I da krene iz početka. Po svim šavovima. Prvo obračun sa stalnim kontinuiranim zaduženjem. Ja. I opet ponavljam, često čujemo od ovih ekonomista na medijima i tako dalje, kako ih ja zovem salonski ekonomisti, često čujemo kako kažu da mi nismo eto zaduženi, koliko je tamo 400% u odnosu na bruto društveni proizvod zadužena, ne znam, Engleska, ne znam, ovi su 300, ovi su 600, pa mi smo tek 70 i tako dalje. To jeste s te strane istina ako se tako gleda. Ali je istina da je to ogromno zaduženje u odnosu na te zemlje Srbije, u odnosu na bruto društveni proizvod, iz razloga što mi nemamo nikakav izvoz. Nikakav izvoz. I vraćam se opet i na taj Fiat, 500 miliona je izveženo, a 490 miliona je uveženo delova. Odbij koliko je prodano automobila Fiatovih u Srbiji i pogledaj da je, gde smo? Gde smo? Nismo nigde. Sa ovim precenjenim kursom, sa ovim makazicama u kojima se finansijski Srbija nalazi, mi ne možemo dugoročno da planiramo da ćemo mi doći u bilo kakav suficit. I zato ja opravdano sumnjam da svi investitori koji su u Republici Srbiji došli iz svih tih zemalja pod velikim najavama i tako dalje, bit će samo u ovoj zemlji onoliko koliko to njima bude pogodovalo i koliko mi njima damo, što kroz subvencije, besplatno radnika na 3,5 godine ili bilo čega, što besplatnog zemljišta, što besplatno bilo čega. I onog trenutka kada oni pokupe te svoje
prihode što budu imali i budu imali interesa, oni će ovde biti, onog trenutka kad nemaju, oni će napustiti Srbiju i traže drugu zemlju. Okay. Jer finansijski kapital je protočan i nikoga ne može zadržati. A mi smo samo pokušali iz svega ovoga da izađemo, sve ove vlade, da se razmazili smo strani finansijski kapital, dali smo im prvo da upravljaju našim bankarskim sektorom, a zatim smo im dali i sve ovo ostalo besplatno, te subvencije, te ovo. Zato mi njima se više dajemo. Ono trenutka sada i ova vlada i Radulović je spomenuo subvencije i rekao da neće više to tako biti i da to nije pokazalo neke rezultate i sve je u pravu. E zato je on, Milane, i postao meta napada. Zato su od njega, ako si primetio, političari malo se odmakli, je li tako? Da, da. Tebe, ti ćeš biti kolateralna šteta. Jer ne želim da tebe, ovaj finansijski kapital koji želi ovde promeniti, ne želim da povučeš sa sobom i mene. Eto, Milane, priča može da ode daleko, hvala ti što si hvala mi dao uključenje. Pa se čujemo. Prijetno, idemo na jednu muzičku pauzicu, sa vama su ponovno za nekoliko minuta. Ona dugo trpi i blagotvorna je. Ona dugo traje i nikada ne prestaje. Ona ne zavidi i ne gordi se. Ona ne traži svoje, ona živi davanjem. I kada mislite da je nema, da je presahla, varate se. Ona se vešto krije u planinskim visovima Rtnja, u ovčarsko-kablarskim manastirima, u grdeličkim klisurama, u sremskim ravnicama. Ona se vešto krije u nazivima reka, jezera, planina, u nazivima gradova i naselja. Tako i ime naše opštine, Voždovac, plaši naše neprijatelje okupatore. Oni vrlo dobro znaju da je ime naše opštine neraskidivo vezano za ime čoveka koji je Beogradu i celoj Srbiji, srpskom narodu, doneo slobodu. Oni vrlo dobro znaju da ta energija vožda oslobodioca, da ta njegova snaga, da ta njegova narodna snaga i ljubav ka otačastvu, neprimetna, a uvek prisutna, je uvek u nama, sa nama i oko nas. Oni to znaju, ali to znamo i mi. I dovoljna je samo jedna reč nekog kaluđera, pesnika, radnika ili seljaka, da tu energiju, da tu narodnu snagu pretvori u jeku gromova. I kako kaže naš veliki pesnik Đura Jakšić, kako tišinu zemlje slobodne grbljavinom strašnom kidaju. Dame i gospodo, braćo i sestre, posle 23 godine lažnih demokratija, lažnih političkih stranaka i lažnih izbora, okupili smo se ovde, na mesto odakle je vožd Karađorđe krenuo oslobađanje Beograda, da tu novu narodnu snagu Srbije pronađemo. Nova snaga naroda je političko okupljanje obespravljenih Srba u jednu jasnu političku platformu, vratiti slobodu našoj otadžbini i dostojanstvo svim našim porodicama. Nova snaga naroda ne sluša Brisel i Vašington. Ona nije slepi poslušnik Evropske unije. Ona isključivo sluša samo svoj narod i sebično radi isključivo u njegovom interesu. Nova snaga naroda
neće nikada dozvoliti distribuciju i prodaju genetski modifikovanih biljaka, već će za svoj narod proizvoditi i svoj narod hraniti zdravom, organskom hranom. Nova snaga naroda kaže da se u srpskoj prestonici nikada neće održavati gej parade, već isključivo porodične šetnje, i da je nacionalni i državni interes na prvom mestu porodica kao osnovna ćelija našeg društva. Nova snaga naroda zna i kaže da moramo uništiti ovakav stranačko-parazitski sistem, da stranke ovakve kakve su nisu nikakav izvor rešenja, već samo izvor problema. Nova snaga naroda pokazuje, draga braćo i sestre, da se nismo odali besmislu i ropstvu, da u nama još ima energije vožda Karađorđa, da u nama ima još snage i ljubavi ka otačastvu, i da borba nije završena, da borba tek počinje. Čast mi je što sam nosilac liste broj 8 ispred svih ovih ljudi koji će sutra braniti i čuvati platformu Nove snage Srbije. A Nova snaga Voždovca kaže da oslobođenje Beograda upravo počinje sa ovoga mesta, sa opštine odakle je krenuo i vožd Karađorđe. Nova snaga naroda poručuje onima koji danas upravljaju Srbijom da se korupcijom u Srbiji ne može baviti onaj koji dozvoljava korupciju u svojim redovima. Da oni Srbiju ne vode napred, već je vode unazad. Da ne možemo dozvoliti da se u opštinskom budžetu 60 puta više sredstava odvaja za vozikanje opštinara negoli za stipendiranje talentovane voždovačke dece. Nova snaga naroda vraća majčinstvo, marljivost, bratoljublje i rodoljublje u prvi plan. Nova snaga Voždovca poručuje svima i cepa stranačke knjižice kao osnovu da bi dobili posao. Poručuje opštinskim pijavicama da je njihovo vreme prošlo, a da vreme nove snage naroda tek dolazi. Dame i gospodo, braćo i sestre, vreme je za novu snagu naroda, vreme je za novu snagu Srbije, vreme je za novu snagu Beograda i za novu snagu Voždovca. Kako radili, tako nam i Bog pomogao. Živeli i do pobede! Slušajte internet radio Snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. snaganaroda.se Kontraspin. Vraćamo se u emisiju Kontraspin. Evo, pozdravljam vas, dobro jutro svima, kaže Dule iz Toronta. Okupator teritorije Srbije želi da uništi sve što je srpsko. Dobro jutro, Dule. Pa da, želi da uništi sve što je srpsko na jednom simboličkom nivou. Tu se više ne radi o ne znam čemu. Oni hoće prosto po prirodi stvari, Srbija je, iz nekog razloga Srbije jesu malo simbol nekog otpora i sad treba ih sabiti u zemlju. Kaže Zbignjev Bžežinski jednu vrlo za nas važnu misao, ako hoćemo čujemo ili nećemo čujemo, ali ono što kaže Zbignjev Bžežinski jeste tamo gde postoji ekonomski interes, Amerika ne mora biti prisutna, dovoljno da kontroliše, tamo gde postoji neposlušnost mora da bude prisutna. I to, ja bi uvek obratio pažnju na njegove reči. Rekao, danas ćemo razgovarati o privilegijama. O čemu se radi? Nestala je, nema više love od privatizacije, nema šta se uzimaju provizije, nestala je ta vrsta pljačke. S druge strane, javni radovi, veliki javni radovi polako nestaju. Koridor 10 se negde
nestao je, osjećanje na njega polako nestaje i svi ti veliki javni radovi više ne može se izvlači lova, ne mogu se uzimati provizije. Ostao je budžet. Politička elita tretira budžet u Srbiji, boga mi već 15 godina, možda i duže, tretira kao plen. I sad, pošto ne može, nema odakle se izvuče drugde lova, napadi opština budžet. Tako se privilegije na kraju krajeva moraju biti plaćene od vaših i mojih para. Nema odakle. Ćerka Jorgovanke Tabakovice vozi na teret budžeta. Ide, dete se školuje, pa putuje, pa moraju voze službena kola, pa ono, šta da radi dete? Ali to je sitnica. To je, nije ni vrh ledenog brega, nije ni vrh vrha. To je masovna pojava da se budžet koristi i da se zloupotrebljava za svakojake stvari. Naravno, za ona masivnija izvlačenja love iz budžeta služi razvojni fond, NIP i slične kreditne linije gde se lova izvlači iz budžeta na jedan prilično prost i jednostavan način se pretače u privatne džepove. A tamo gde ima za privatnika, pa valjda će biti i za političara koji mu je to omogućio da uzme lovu. Dobar dan. Dobar dan, dobro jutro, Dejan je ovdje, ili dan, kako me, ja sam ustao rano. Meni dan odavno, zdravo Dejan. I meni ja rano ustajem. Pozdrav vama i slušateljstvu, dakle, tema su privilegije, dakle, ali je ispušteno nešto da se spomene, a ja bih pokrenuo jednu pod temu, dakle, da li je počeo raspad Srpske napredne stranke ili je ovo neko... To ćemo svakako razgovarati u daljem toku emisije. Vidim da li je počeo raspad, ne znam, ali da se klimaju očigledno je. Neko simuliranje, pa tačno nešto što je krađom mandata i ušlo u Skupštinu i nije ni bilo registrovano kao stranka na izborima 2008. godine. Ne može da izdobri, što kaže narod. To je nastalo tako nekim nepoštenim načinom i mora da propasti. Što se privilegija tiče da je Jorgovanka jedina, pa to bi mogli da pevamo, mislim. Ali problem je što tih partijskih aparatčika i parazita ima mnogo, a sreća je u tome što im je preostao samo budžet koji će biti sve manji. Dakle, evo, 6,6 milijardi evra se planira zaduženje u 2014. godini. Da. To je samo projekcija budžeta, a da li će to biti u većoj meri, ko zna. A ono što ljudi ne znaju, to je takozvani nekonsolidovani budžet. U ovaj budžet... To je otprilike, nešto narodski da se izrazimo, otprilike šta će... Ne, nije otprilike. To je budžet, naravno, svaki naš budžet je otprilike. Jer kod nas se budžet ovako zamišlja. Nama treba ove godine, sad znaš, koliko ti u tvojom domaćinstvu? Meni ove godine treba 10.000 evra da preživim. Da vidim kako ću da nategnem te pare kako znam i umem. Ne polazi se od onoga ovoliko ću zaraditi pa ću prema tome da se protegnem, nego meni ovoliko treba. E sad, budžet je u tom smislu kod nas redovno proizvoljan. Međutim, nekonsolidovani budžet znači budžet koji u sebi ne sadrži, što je vrlo važna stvar, anuitete, odnosno otplate kredita inostrancima. Na ovaj budžet treba dodati i to, da bi se video koliki je Srbiji zaista potreban budžet ove godine. Jer anuiteti su ogromni. Oni će biti otprilike u visini... Ali problem je što nema narodu to ko da objasni. Imamo neke estradne ekonomiste koji samo idu od studija do studija, od televizijskog studija do televizijskog studija. Ja se pitam imaju li oni kuću i spavaju u studiju. Uvek isti. Dakle, evo ga Mihajlo Crnobranja, pojavio se na RTS-u, kaže čovjek, približavanje Evropskoj uniji će olakšati zaduživanje. Mislim, ako posle ovako izgovorne rečenice potrebno je pokazati uverenje psihijatra o zdravstvenom stanju. Ne radi se o tome, radi se o sledećoj stvari. Mihajlo Crnobranje je bio moj profesor političke ekonomije. Ja ti tvrdim ovo, Mihajlo Crnobranja zna ekonomiju, poznaje. Ovo što on priča je suprotno onome što on misli, to ti garantujem.
E pa zašto? To čak nije posljedica neznanja. To je posljedica što Mihajlo Crnobrnja očigledno odlučio pod starost zaradi neki dinar ono na poslušnosti. Ili je kupljen, dakle prodao. Pa to, dakle šta god. Međutim, Mihajlo Crnobrnja zna da on nije dobar. Mihajlo Crnobrnja je odličan poznavalac ekonomije, odličan profesor bio, da se mi ne zavaravamo da oni ne znaju. A znači ovo je smišljen zločin koji se vrlo svesno sprovodi. Pa u najmanju ruku. Dobro. Šta se lažemo, mislim. Da u budućnosti kad ovo bude slobodna zemlja, javni tužilac ima to u vidu. Nadam se. Ako doživio... E pa sad, ne možeš ti optužiti nekoga zato što je dao mišljenje o ekonomiji. Pa taman da je imao lošu nameru, ali ne možeš ga zbog toga, ne postoji taj delikt. Prvo da kažemo i... Dakle, očigledno da se smišljeno prosto ta neka kao maltene religiozna dogma u zadnjih 13 godina, da mora sve da se, sve to liberalno, država ne treba da interveniše i tako dalje. Mislim, to je smešno. To su priče za malo decu. Da se država potpuno povuče i onda će nevidljiva ruka tržišta da se tu... A s vremena na vreme, da bi se održala ta dogma, pojavljuju se neki kvazi spasioci koji se predstavljaju kao da je Isus. Dakle, kako je Đelić 2001. godine predstavljen i Mlađan Dinkić i G17, grupa 17 ekonomista, mislim, ja sam u to vreme bio punoletan još tad, tako da ja vrlo dobro pamtim šta je bilo, dakle, ne može me niko sad obmanuti nekim pričom. Pa kad su oni potrošeni, pojavljuje se genije sa Jejla, Laza, koji će jel da nas spase. Mislim... E, vidi, njemu verujem da ne zna. Za razliku od Crnobrnje, Labusa i ove stare škole, on stvarno verujem da ne zna, jer sumnjam da ikad čuo za neku ekonomsku doktrinu koja nije liberalna. On pripada drugoj generaciji koja je učila samo liberalne pravce. Znaš, i za njega zaista verujem da nema pojma. Moguće. A ovi stari, niko neće mi objasniti da Labus, čovjek je napisao odličan udžbenik bre iz političke ekonomije. Pa ja sam pogledao iz njegove knjige. To ti pričam sve, samo nije naivan. Ja sam pročitao njegovu knjigu na drugoj godini prava. Ovaj, i u njegovoj knjizi zamisli šta piše. Kaže, industrijska proizvodnja je, na primjer, rasla od 94. do 99. kad imamo pad zbog bombardovanja. Zamisli. Ovaj, a mi još nismo, danas nismo dosegli proizvodnju, industrijsku proizvodnju iz 98. Imamo, tačno je, imamo, danas imamo industrijsku proizvodnju koja je na nivou jedne polovine industrijske proizvodnje iz ratne 99. a čak jedna trećina industrijske proizvodnje iz 89. Znam pa. Eto, primjerice. Oni u svojim knjigama i udžbenicima pišu sasvim drugo u odnosu na ono što zastupaju javno. Tako je. Evo, ja pozivam ljudi da uzmu Labusovu knjigu iz osnova ekonomije, koja se koristi kao udžbenik na drugoj godini prava univerziteta u Beogradu, pa nek pročitaju. Dakle, zanimljivo da on potpuno nešto deseto tvrdi u svojoj knjizi od onog što je sprovodio kao potpredsednik vlade. Naravno, ali jednom je zaradio na knjizi, drugi put je zaradio kao potpredsednik vlade. Jeste. I uvek je zaradio šta god je pričao. Tako da je Labus adaptivan u tom pogledu, kao i ovi svi drugi. Znaš, adaptivnost je suština njihovog intelektualnog angažmana. Mi posle 1918. korak po korak smo dobijali vrlo koruptivnu elitu. Valjda zato što onaj najbolji deo izginuo u Prvom svjetskom ratu. Ko to može znati? U svakom slučaju, deo, hvala ti što si se javio, slažem se sa tobom u najvećem stepenu. Evo o čemu se radi. Budžet danas u Srbiji treba da podnese i mora da podnese 770 ili 750, nije važno, 1000 plata u javnom sektoru. Ne znam ja koliko ima zaposlenih, ali toliko se isplaćuje nekih nadoknada iz tog budžeta. U Srbiji, juče smo pričali o tome, radi oko 1.000.000 ljudi. Ne znam da li znate i ovo, da u Srbiji svega 240.000 radi u proizvodnji. One ko zna elemente političke ekonomije, osnovne elemente političke ekonomije, a nemojte se zavaravati, i Dinkić i ostali to znaju. To nema prosto neke priče da oni kao slučajno to rade. Oni znaju da je proizvodnja, odnosno novi proizvod, jedino što podiže jednu ekonomiju.
Jedino što može da pokaže neki prirast, to je novi proizvod. Vi ako nemate novi proizvod, vi stalno muljate jedno isto ili u gorem slučaju, ne samo da muljate jedno isto, nego uzimate kredite da biste kupovali stranu robu, jer domaće nemate, nema proizvodnje. Pa i da imate domaću, nemate zaštitne mere na granici koje bi vašu robu zaštitile. No, poenta cele stvari je Srbija ne proizvodi ništa, nema novog proizvoda. Tamo gde nema novog proizvoda, nema ni rasta. To oni svi odlično znaju, to znaju svi ovi danas koji se bave ekonomijom, sve možda Lazara Krstića, kome je dovoljno što je genije, ne mora još nešto i da zna. Tako da, bez tog novog proizvoda Srbija nema gde da krene. I svi znaju da je to tako. Međutim, nikome ne pada na pamet da se potrudi da Srbija napravi novi proizvod. Nikome to ne pada na pamet. Jer je zadatak dat da se to ne radi. Da se satre srpska ekonomija. I ovaj budžet, pošto nije oslonjen na novi proizvod, nije oslonjen na novu vrednost, mogu oni pričati o njemu šta god hoće. Ja sam slušao Dinkića prošle godine, je bila priča da je taj budžet najbolji srpski dokument posle Nadrini Ćuprija romana. Najbolje što je ikad napravljeno posle Apollo 11. I sad slušam ovu priču kako je ovaj budžet savršen, kako on prekida loše trendove, što ovaj budžet nema minimalnu razvojnu komponentu u sebi. Nema ništa. Ovaj budžet služi samo da se plaća politička elita. Ovi 240.000 ljudi koji rade u realnom sektoru, kako se to zove ili kako god hoćete u proizvodnji, treba na kičmi da nosi 7 miliona drugih. Da li shvatate da to svaki 30. Srbin radi u proizvodnji i on treba da rani oni 29? To je nemoguće. Samo su krediti izvesni sa tim. To što će se oni slikati tu i tamo, a neće ih mrzeti da se slikaju kad se otvori fabrika 30 radnika, pa onda 40 radnika, pa ide ministar odmah da otvori, dali su strancu, sećate se Mure, dali su mu 6,5 miliona, prodali su mu Muru za 2,4 miliona evra, a onda su mu dali podsticaje za 6,5 miliona evra. Pa moja baba bi znala tako da kupi. Platiš 2,5 miliona, dobiješ 6,5 miliona. I šta sad, veliki, naučili nas Slovenci, Mura nas naučila kako se šiju gaći. Mi to nismo znali dok nije Slovenac došao. E, nema nove vrednosti, nema ničeg, i samo krediti, krediti, i budžet uopšte i nema ideju, niti nameru, niti je tako projektovan da on nešto sad doprinese razvoju ekonomije. On je tu samo da nahrani političku elitu. Samo tome služi. Parazitski je budžet. Kako platiti? Pa, samo administracija radi tri puta više ljudi nego u proizvodnji. To je neodrživo, pa ne postoji država koja može tako da preživi. I onda mi se pojavi neko pa mi čokoladom premazuje budžet. Mnogo je dobar, ušto je dobar, kako će to sad? To su gluposti. Nemojte uopšte padate u tu zamku, u tu klopku da padate da mislite da je tu nešto dobro. Ovo što radi Jorgovanka Tabaković, odnosno njena ćerka što koriste službeni auto, ma to je, kako bi rekao, to ne pada na Jorgovanku Tabaković. To pada na onoga koji je pre dva meseca rekao ukinućemo sve privilegije. Nećemo dozvoliti ovo, nećemo dozvoliti vožnju službenim automobilima, skinut ćemo rotacije. Na njega ovo pada, ne na Jorgovanku Tabaković. Jorgovanka Tabaković je osoba koja zna da će lepo živjeti samo dok ne izrekne nijednu svoju misao na glas. Samo dok bude govorila tuđe misli, dotle će dobro živjeti. Jorgovanka nema tu nikakav konflikt sama sa sobom oko toga. Ali onaj koji je obećavao da će se smanjiti privilegije, da se više neće vozati službenim automobilima i tako dalje, taj, na njega pada odgovornost. Tu ne treba imati nikakvu dilemu. E, idemo na redovnu satnu pauzu. Moja Tončica će vam pustiti jednu zaboravljenu pesmu. Lepe Lukić, čini mi se jedna zaboravljena pesma. Ja je nisam čuo 30 godina. Pretpostavljam da ni mnogi od vas nisu čuli, eto, za ovo zimsko jutro. Slušajte internet radio Snaga naroda. Radio koji smo najduže čekali. snaganaroda.rs Kontraspin. Vraćamo se u emisiju Kontraspin. Još jedna tema kojom ćemo se baviti jeste ovo što se dešava u Srpskoj naprednoj stranci. Navodno ovo sukob, mali sukob među prijateljima, navodno Cvijan sad tu galami pravi cirkus. Moguće, nemam ja pojma šta se dešava između njih.
Priča o tome je vrlo jednostavna. Kad se očisti od dnevne politike, kad se očisti od svega ovoga što mi mislimo da jeste politika, svodi se na vrlo banalnu stvar. Naime, postoje dva načina da se ljudi okupe. Jedan je da se okupe na simboličkom nivou, drugi je da se okupe na nivou neke družine koju vezuje goli materijalni interes. E sad, ljudi koji se okupe na simboličkom nivou, koji slede neku ideologiju, uopšte s one strane ispravnosti te ideologije. Oni koji veruju u neku ideologiju, bila ona ispravna ili neispravna, oni su čvrsto povezani. Oni se ne raspadaju lako. A kad se raspadnu, onda Boga mi puca debelo. Jer onda jedni drugi optužuju za jeres, za otpadanje od ideologije itd. itd. Međutim, kada se jedna gomila okupi oko gole materijalne koristi, ona je vrlo labilna. Onog trenutka kad se postavi pitanje plena, ko će biti taj ko treba da dobije plen, pa nije dobio plen, pa zbog toga je došao da bi dobio plen, pa vante tamte, onda se po pravilu dešava upravo ovo što se desilo. Znači, desi se da ta ekipa počinje se raspada. Nema plena. Svi su se nešto tu kao radovali plenu, bit će ovoga, bit će onoga, neki su, Boga mi, ostali nezadovoljni. Valjda znaju zašto su ostali nezadovoljni, ne znam, tek to je to. Srpska napredna stranka prirodno mora se raspadne. To nema veze, ona neće, nemojte misliti će sutra da se raspadne, ona nema veze, ovo je početak raspada. Drugo je nešto u pitanju. Ona prirodno mora se raspadne jer je ekipa interesno povezana. To nema veze sa sleđenjem neke simbolike, sa nekim zadatkom, sa bilo čime drugim. Ovo je golo interesno povezivanje i to je presuda nad Srpskom naprednom strankom u budućnosti, ali ne sutra. Dobar dan. Dobar dan, Slobodan Čačak. Zdravo, Slobo, gde si, Slobo? Eto, ko mišu tikve. Ko mišu tikve, tako kažu i kod mene. Da, ja bih prvo malo zakačio ove privilegije jutros u vestima Franja Udovičić. Ja govorim njegovo pravo ime, Vanja mu je drugo ime. Da. Vozio sa lažnim rotacijama, nije podneo ostavku. Znači, jedan prekršilac propisa, znači kršilac propisa je ministar, to ne može da, to nije spojivo, znači mora podnese ostavku odmah. Drugi primer, primera je bezbroj, znači to sa tim vozikanjem na teret budžeta, ovo je gospođa 7.500 evra plate, To je meni jasno bilo da će se događati. Znači, ona kada je prigrila tu Šoškićevu platu, posle onih svih priča da je Šoškić ovakav i onakav, ja sam znao da su oni tim pucnjem u kolena, svoja sopstvena kolena, počeli da gube tlo. I ja sam im predvideo pre jednog godinu dana da će se boriti za cenzus, kao ona riba kad se izbaci na suvo. Ja. Zato što to je stranka prebega, to je bezlična stranka, oni svi imaju već niski start za prelazak u neku stranku koja će sledeća biti na vlasti. Si, to su jednom izdajnik, uvek izdajnik. Znači, najgora sorta koja možda postoji, to su izdajnici. Nisu oni izdajnici pojedinca nekog, oni su izdajnici jedne ideologije, jedne, nekako da kažem, političke misle. Znači, nisu oni... Juče su bili nacionalisti, sutra, danas su Evropejci. I jedno i drugo su izlabili lažno. A to što je se namnožilo tih krokodila, a barica sve manja, to je posljedica zato što je nestalo, kao što sam kažeš, nestalo je novca. Znači, više u budžetu nema novca, toliko onog nevidljivog koji može da se tako arči nemilice. Dalje, imali smo mi tih slučaja, recimo pređašnji ministar prosvete Obradović svom fakultetu na kome predaje poklon ne znam koliko stotina hiljada evra. Nije podneo ostavku, nije smenjen, nije procesuiran, nije ništa. Znači, ovde se ukorenilo bezakonje, veliko bezakonje bez kazne. Zaista, mi ništa drugo ne možemo, mi možemo samo da govorimo o tome, mi možemo da pokušavamo da ih postidimo, međutim to su ljudi koje teško možete da postidite. Oni nemaju, ti ljudi koji rade, oni nemaju koren u našem narodu, u onom domaćinskom srpskom narodu. Oni imaju korenje ko zna gde, dakle.
Da li uopšte imaju korenje, a? Da, najverovatnije da i nemaju, znači, nego kao lokvanj, što se na što kažu, na vetru, ono... Kako, vetru. Da, bome, kako se vetru. Voda talasa, tako i oni, pa da, bome. I jedino što znaju da rade, to je znaju da maste, da lažu. A da ga stavite u bilo koju poziciju, nešto proizvodi, znači, to su levace, či dve leve ruke. Znači, ljudi koji nikada nisu ništa, koji kolac nisu boli, koji nisu, što kažu, ašo, pobili u zemlju, samo su bili političari. Znači, oni za jednu naciju ne mogu da budu uopšte korisni. Pogotovo ako se to bave na ovakav način kako se oni bave. Pa recimo, pominjali smo ranije Nevenu Petrušić, koja je 3.500 evra za iznošenje starih stvari, starih kancelarijskih dugonamešta, ništa. Znači, zloupotreba budžeta, zloupotreba državne kase, znači, to je toliko rašireno da je to zaista neverovatno. Šta će da se, zbog čega se to događa, meni zaista nije jasno. Znači, iko kao recimo Sanader, što je zaglavio zbog korupcije i tako dalje, koja je bila manje očigledna od ovih. Mi sve imamo podatke za svakoga ministra, za svakog državnog sekretara, i nažalost ti ljudi se stalno vraćaju. Evo recimo Čović se na velika vrata vraća u politiku, a siguran sam da je u tom koordinacijenom telu na Kosovo i Metohiju dobro mastio brk. Znači, on se nalazi svuda, i u Zvezdi, i u Beogradsku, u sad ovom privrednom veću. Znači, čovek ima ga svuda. Ko je taj čovek uopšte? Šta je on radio? Čovek o kome postoji bar 20 afera, i on je prihvatljiv za ovu sadašnju vlast. Ne znam po kom osnovu, zaista. Da li je to neki politički mazohizam da dovodite one koji su vas pljuvali do juče? Šta ja ti kažem, ja ono što počeh da pričam, a ti se slažeš, pretpostavljam, sa tim, da je to ekipa koja se skupila oko plena. Znači, ne, bez ideologije, bez ideje, bez parole. Znači, nema ni onaj posljednji derivat ideje. Ono, znaš, ide ideja, pa iz nje se izvlači ideologija, pa iz ideologije se izvlače parole. Ali ne mogu da shvatim, zaista, ne mogu da shvatim taj mazohizam da, recimo, neki stari kadrovi Demokratske stranke, kao što je Milica Delević, kao što je, šta znam, ma stotin ih je takvih. Koje Vučić zove? Na, Knežević, Cvijan, pa to je sve ekipa, znači, iz Demokratske. Znači, propale Zorana Mihajlović, propali kadrovi, oni su iz sad prihvatljivi za Vučića. Da li, šta je tu u pitanju? Da li je u pitanju bolest neka, poremeće neki? Ja ne znam, ali to je zaista nenormalno. Da ljudi koji su kontraverzni sada treba da uđu u neku garnituru koja je odlučila se obračuna sa kriminalom i korupcijom. Pa to je nemoguće. Pa ti su ljudi zaista obučeni da to rade. Znači, ljudi koji su bukvalno stvorili korupciju, koji su plivali u tim vodama odlično, oni se ponovo vraćaju u taj sistem. Pa ta ista Milica Delević, ona je svojim zaposlenima plaćala tamo u privatnoj klinici lekarsko uverenje. Kažu, nije veliki novac. Pa nema veze, neki jedan dinar. Ali to je kriminalno delo. Ona ne može da bude ništa. Da, da. Ne bude nikakav funkcioner, ništa ne može da bude. Znači, to je problem naše političke scene. Što se niko svojih postupaka ne stidi. To su ljudi kojima je obraz tvrđi od džona. To su ljudi koji nemaju ni malo karaktera, ljudskog karaktera, ni malo patriotizma o sebi. Pa kad bi imali malo patriotizma o sebi, oni bi se pobunili protiv ovoga što nam rade. Vuku nas u neko društvo, neko blato evropsko, neki glib, gde ćemo da budemo ne zadnji, nego iza zadnjeg. Znači, u nekom budžaku, a po našoj zemlji će oni tabati besplatno, znači leteći njihovi avioni, vozit će se njihovi automobili, kamioni, njihovi vozovi, tutnjeće tuda, i niko nama ništa neće patiti. Mi ćemo biti opet sirotinji u svojoj sopstvenoj zemlji. A naša zemlja će biti zapljuvana, zagađena s tim otrovima i tako dalje. Pa zar nas nisu dovoljno otrovali 99. godine? Da li je neko rekao ovoj sadašnjoj garnituri, znate šta, nama to da se plati? Vi ste 99. godine kriminalno nas napali. Svi ćute. Super, super je. Dobri su Nemci, dobri su Britanci, dobri su Francuzi, a toliko su posuli po nama otrova i tog osiromašenog uranijima i ko zna čega još. Niko to ne pominje da se nam plati ta ošteta. Znači, oni su prihvatili politiku Demokratske stranke, koji
kojima je Zapad, što kažu, najvažnija adresa na svetu. To što pominju Moskvu, Peking, to uzgred onako kao... Ma ja ne mislim, Slobo, ja uopšte ne mislim da oni to ozbiljno misle. Da je njima zaista stalo do Zapada. Oni, stalo im je do one priče koja njima puni džepove. Da se ako ne menja se... ništa, je li tako? Pa ne, sad kad bi teoretski govoreći, recimo Kina ili Rusija, da, krenule da im pune lično džepove, da pređu na drugu priču, šta mi zad bi prešli? Toliko vole Zapad. Apsolutno, pa ti, meni je to jasno. Međutim, mnogo je teže od tih istočnih naroda izvući taj koruptivni novac. Zapad je naučio to tako da radi. Oni se navodno bore protiv korupcije, a korumpiraju sve režime koje oni zapravo kontrolišu. Jedan od tih režima je srpski. Ali meni nije jasno zašto niko ne pominje tu ogromnu štetu koju je nama 99. godine na pravdi Boga, znači na kriminalan način, bez odobrenja Saveta bezbednosti, bez ikako... Znači, ta priča je legla, to ne može nikada da legne. Oni to nama mora platiti kad tad. Trebali bi zapravo. Ali niko ne pokreće pitanje zašto je naša industrija potpuno uništena, zašto su naši mostovi porušeni, zašto su naši putevi razoreni, zašto je naša privreda potpuno stala. Zbog tog njihovog razvoja gde oni su to hteli da urade, učinili su to. Međutim, niko to ne pominje kao da se nije ni dogodilo. Da, bome. To je meni potpuno nenormalno. Znači, mi moramo tražiti neku drugu alternativu, neku drugu vlast koja će da stavi sve na sto i kaže, gospodo, ok, mi ćemo sarađivati sa vama, sa Evropom, sa Amerikom, sa bilo kime, ali da bude 100% naših interesa zastupljeno. Ne 1% naših interesa, a 99% njihovih. E, takva nama vlast treba. I koja će kaže, znate šta, vi ste nama razorili državu, vi ste nama ubijali na pravdi Boga, znači ništa, ničim izazvano. Na bazi lažnih optužbi. Kriminalan način, morate to da nam platite. Da li ćemo to prebiti kroz ovaj dug koji smo zadužili po tim stranim bankama, odnosno monetarnom fondu i Svetskoj banci, šta ja znam, tim privatnim bankama, svetskim, ne znam, ali na neki način oni moraju nas da obeštete. 100-150 milijardi nije novac koji mi možemo eto tek tako da zaradimo. Znači, treba da se razgovara na takav način. Oni će se naravno opirati, ali na kraju će morati da nam to plate. Jer morat će ili da dokažu da su bili u pravu, ili da nam plate. A šteta je evidentna, znači mi imamo podatke, ceo svet imate podatke kolika je nama šteta naneta. Eto, ja sam toliko hteo za jutros. Slobo, hvala. Prijatno. Prijatno. E, prema tome, kada se radi o ovoj bratiji koja se okupila, ne radi se tu samo o SNS-u, ajde se ne lažemo, u Srbiji postoji bar 10 stranaka koje su na taj način struktuirane, goli materijalni interes i ništa više. I tamo gde izgleda da neko ostao kratak u deobi. Ove priče kao tajkuni daju pare Cvijanu i ovo i ono, nije nemoguće. Ali, šta je konačni smisao cele ove frke? Zapad je izgubio u Srbiji prikrivenog igrača, više nema prikrivenih igrača. Sve su ofirali do sada. Prvo ste mislili da je patriota Koštunica, pa vas je nasadio 5. oktobra. Pa ste onda mislili patriote ovaj, patriote onaj, patriote su SRS, međutim i oni su uvijek bili zdravo raspoloženi za trgovinu. Pa ste mislili patriote su sad ovi koji su se odvojili iz SRS-a, SNS. E sad, više sve karte su ofirane. Više gotovo. E, sad tačno znate ko je gde i ko je ko. Više ne mogu da vam prodaju priču, sad izađe Đilas pa počne priča Kosovo je Srbija i ovo, toga nema ništa. Šta može se uraditi? Da se još jednom ponovi operacija SNS. Dakle, po istom modelu po kome se raspala Srpska radikalna stranka, da se sad raspadne SNS na patriotsko i evropejsko krilo. Pa da vas još jednom patrioti nasade. Patrioti koji su do danas, do ovog 10. decembra, bili za taljenje Kosova, niko reč nije rekao kad se odvajali u tom SNS-u, kad se izvodio briselski sporazum, kad je zemlja siromašila, a sad odatle. I iz te stranke treba da vam se izdvoji patriotsko krilo. Pa šta je to patriotsko krilo radilo do danas? Čekalo šta? E, mislim da je to malo da se oko toga radi više, jer nemojte se zavaravati. Može Cvijan da radi šta hoće. Može i Mišković da mu daje pare. Ali, ako ovo nije alalio neko iz neke ambasade, ovo ne sme da se radi. Ovo je alaljeno iz neke ambasade, ovo dozvoljeno. I ako nešto brine i treba da zabrine Vučića i ovu ekipu, jeste upravo to. Dobar dan. Pomaže Bog, Milane.
Zoran iz Toplice. E, zdravo, zdravo. Slušam ovaj tvoj uspešni i nasušno potrebni kontraspin. Eto, da ga možda s nekom idejom malo i obogatim. Potpuno se slažem sa ovim. Dozvolit ću da možda postoje tu ne samo novčan interes, nego i neka uverenja, ali ona su duboko pogrešna. Pre svega su zasnovana na materijalnim interesima, a možda su čak iskrena uverenja. Sasvim irelevantno, došlo je vreme za korenitu smenu, da se probudi bunt u narodu, ako Bog da, neka bude miroljubiv, izborno iskazan, inače neće valjati, to svi znamo, je li tako. Činjenica je da su dobrano potrošeni. Mogli bi mi da uzmemo Koštunici olakšavajuću okolnost, on je zauzeo čvrst, odbojan stav prema Evropskoj uniji i tako dalje. Ali ukupni efekti su nikakvi. Znači, ili si lav ili nisi. Ako ništa korisno svoj narod nisi uradio, osim što si iskazivao, ajde, u poslednje vreme dobro uverenje, red je da odeš sa scene. I mislim da tu stvarno mladići iz Dveri imaju najispravniji pristup. I ako Bog da i sreće junačka, neće se pokvariti. A što se tiče ovoga njihovih spinova, malo ko, ja sam više puta to komentarisao, obraća pažnju na jednu ogromnu, indirektnu štetu koju su naši ekonomski geniji, po znacima navoda, počeo od komandosa na Narodnu banku. Ja tako zovem mlađe, ali beša ono sa kalašnikom upada, ali tako? Pa tako nekako, da, postoji ta legenda, da je, mada ja njega sa kalašnikom u ruci ne mogu zamislim. Pa nikako, upravo. Znači, mogu da ga zamislim u baletskim, u baletskoj haljinici, ali ne mogu ga zamislim sa kalašnikom. Upravo sam to napisao, da mu puška ne leži. Ali eto, kažem da ima u kalašniku. Znači, svi ti genijalci, prvo oni njega učitelj Labusu, jel tako, izbacili onu idiotsku tezu, naš dragi Milan seća verovatno, pa ne treba nama proizvodnja, bavit ćemo se uslugama. To je ovako idiotska, ja to možda malo subjektivno vidim, jer sam inženjer po obrazovanju. A druga stvar koja se desila, koje nismo svesni, opet se to svodi na ekonomiju, ali svodi se na nešto još opasnije. Postoje ljudi koji su ceo život posvetili svom pozivu i oni su uvek nešto manje ili više korisno radili. Ako odeš. Izvin, korisno radili za svoj narod, jel tako? Ako ne, vidim. Ali šta sam u stvari teo da kažem? I stvarali, uživali u tom stvaralaštvu, pa i doveli do nekih konkretnih rezultata. Taj njihov način prirodnog razvoja koji se zasniva isključivo na stranim investicijama, pa onda još ovim subvencioniranim. Dole sam razgovarao sa ženom u Prokuplju, čija rođena sestra iz ona Jure, kako se već zove, sa onom opasnom srednjom temperaturom, ne sme da ode kod lekara, da ne dobije otkaz, da radi za nekih 15-16 hiljada dinara. Genije mlađa se slika, ali tako? Da. Pored onih stolova za pletenje kablovske forme za automobile, što je najniži nivo dotične tehnologije. To je nama visoka tehnologija. Šta zapravo hoću da kažem? Tim investicijama, tu spada na kraju krajeva i Fiat, koji štancuje automobile u Kragujevcu, oni su svako domaće znanje i od srpskog inženjerstva uništili. Onda su osvojili Bolonju kao krem na tortu i onda dođe nemački ambasador pa kaže nema dovoljno kvalifikovanih ljudi u Srbiji. Sram ga bilo. Moja firma je bila jedan mali ukras, privezak u Loli, Milane. Lola bio komunistička firma. Ok, bio. Sve su firme u kojima smo mi rođeni, odrastali, stasali, radili, manje više, nažalost, komunističke. Nismo mi to odlučili. Ali je uvek unutra bilo ljudi koji su voleli svoj posao, koji su radili krvavo, teško i u nemogućim uslovima stvarali velike stvari. Znate, kad god u trci kamiona onoj Paris-Dakar, pobede Rusi, ispred onih lepotana, svi se manje više za glave, razumeš? Kamaz prođe, meni milo, ne krijem, volim Ruse. A milo mi još jednog razloga. U Loli gde sam bio, 84. godine je napravljen transfer u koji ulazi odlivak bloka motora, izlazi na montiran blok. Sada mi, ne znam da li možemo složeni u bravarsku konstrukciju u Srbiji, valjano da odradimo. Mislim, to je žalosno. E vidiš, zato bi mlađa, ajde da ne budemo srednjevekovno kazneno raspoloženi, pa da govorim ono kačenje za neke delove tela i tako dalje, morao bi da zaglavi robiju. I on i njegovi sledbenici. I to je neminovni raspored ili pravde neće biti. A naša duhovna vertikala je pravda.
I zato, Milane, samo napred sa spinovima. Spin po spin objasniti. Spin o fabrici čipova Mubadala. Glupost na glupostima. To je direktno atak na ovaj nesretni narod da se još više zbuni, da se još više zalogi. Ja upravo zato i ovu emisiju zovem kontraspin, da bismo razmotali njihove priče, tako da se vidi šta leži u osnovi njihovih priča. Jer kod njih važi jedna američka poslovica koja istina uopšte nije loša. Ona ponovljena, ali tako? Pa ne, nego ono kaže, o čemu god ti pričaju, pričaju ti o parama. Znači, o čemu god da pričaju, uvijek pričaju samo o svojim parama. Pa, oni partije shvataju kao preduzeća. I on je tu direktor, on dolazi na radno mesto danas da zaradi kintu. To, tako oni razumeju politiku. Politika više nema nikakav zadatak kao politika. E, to je sjajan izraz. Upravo to, ne. Kako oni razumeju politiku. Oni je iskreno tako razumeju. Iskreno, oni ne glume to. Oni to zaista tako razumeju politiku. Danas dolazim na posao, taj posao mi hrani porodicu. I to je reče jednom Ivica Dačića. Ona mera se bavi politikom dok je živ, on se za to školovao. A zato kaže ono daj, evo. Tako je. Ne, strašno. To je tako. Da. Dobro, hvala mi, ti, zemljače, puno. Napred, razmotavamo, pomoći ćemo koliko god možemo. Hvala. Svako dobro. Hvala, svako dobro, prijatno. Da. E, sad, ova frka kako kreće, šta se sad dešava? E, počinje polarizacija SNS-a i ajde da krenemo malo unazad jednu priču. Turski sultan, kad je primao na audijenciju uopšte svi orijentalni vladari, ali mi to znamo kroz turskog sultana, uvijek je pored sebe imao dvojicu državnih službenika koji su na plati. Oni nisu tu slučajno, oni primaju platu. Jeli? Jedan se zove Sikter Efendija, jedan se zove Evet Efendija. Sikter Efendija je onaj koji završava audijenciju i kaj, napolje, dosta, gotovo, marš napolje i to. A Evet Efendija je bio plaćen državni službenik koji samo kad sultan nešto kaže, on kaže, Allah ti dao zdravlje i života, ah, kako si mudar, kako si pametan, šta god sultan kaže, on aplauz. I evo, kaže, interesantna priča, u Kostolcu neka završna konvencija, valjda neki izbori se tamo odvijaju, ja i ne znam po što vam kažem, ali kaže, sad je počinje ono, Zorana Mihajlović, inače poznata po čvrstoj kičmi, kaže, kao ljudi sad biraju između tajkuna i napretka koji je oličen u Aleksandru Vučiću. Ja bih mnogo voleo da vidim šta Zorana Mihajlović stvarno misli o Aleksandru Vučiću, ali na poligrafu. Kad bi sela za poligraf, sve one igre bi poizletale odande, međutim, ovo se priča, ona je Evet Efendija. Alal ti vera, što si dobro rekao. Šta god je ovaj izjavio, posle podne se javljaju Nebojša Stefanović obavezno, Zoran Babić obavezno, Zorana Mihajlović obavezno. Ima još troje četvora njih tu iz nižeg ešalona koji se javljaju i svaki put dadaišu. Ovo potpuno daje drugi smisao onom umetničkom pravcu dadaizam. Ovo je stvarno nešto jače od toga i bolje. No, sad počinju da zapadaju u manihejsku sliku, crno-belu sliku, to je bio neki Mani, tako se zvao, koji je pomalo bio i filozof, pomalo religiozan, pa je tu carstvo svetla i carstvo tame podelio taj svet bez sivih nijansi. E, ovde, čim nema sivih nijansi, to znači da se nešto ozbiljno zbija. Jer, kaže, biramo između dobra i zla, ni manje ni više. Između budućnosti i prošlosti, ni manje ni više. Napretka i korupcije i kriminala. E sad, ovde napretka i korupcije i kriminala, nije mi jasno, ovaj deo rečenice malo nije jasan, između čega tu biramo. S jedne strane napretka, s druge strane korupcije i kriminala, ili s jedne strane napretka i korupcije, a sa druge kriminala. Vrlo je teško reći šta je Zorana Mihajlović po običaju, vrlo teško reći šta je htela kaže. Međutim, poenta cele stvari u tome da čim se pojavi ta manihejska slika sveta crno-bela, to znači da su stvari dogorele do nokata, sve što ozbiljno zbija. Nema više nikakvih nijansi u svemu tome. I sad ovde, naravno, SNS ovo krilo sa Aleksandrom Vučićem, to je carstvo svetla, a ovo sa Cvijanom je carstvo tame. Sve bi to bilo divno da se dojuče nisu ljubili usta i nisu znali da će se podeliti na carstvo svetla i carstvo tame, nego su svi bili u carstvu svetla. I sad je ovo otpao od sile, kako se zove Cvijan, on sad postaje Darth Vader u Srpskoj naprednoj stranci, znaš, ono, kao neka sila bude s tobom i to. Ovo je loša bajka. Mama, probudi me, 9 sati je. Dobar dan. Dobar dan i tebi, Milane, Balša, pored telefona. Zdravo, Balša. Pomaže Bog. Svako jutro kažem, neću danas da se javim. Ali meni milo kad se javiš da ti pošteno kažem. Ali ti me isprovociraš svojim, svojim doskočicama da onda čovjek poželi da onako iskaže svoje mišljenje, jer da
na neki način probao da rasvetlim. Jesam li makar malo rasvetlio? Mislim da jesi. Pa ja bi to samo malo gledao u jednom širem malo kontekstu, jer ja mislim da je ovo što se tiče Cvijana samo pokazno taktička vežba. To je pokazno taktička vežba, ovo je usmereno prema potpuno jednom trećem liku, i to je usmereno za jedno dve godine unapred. Znači, po mojim saznanjima i po mojim analizama, ovo je pokazno taktička vežba prema Nikoliću, ali ne starijem, već mlađem. Znači, sasvim moguće. Ovde problem nije Cvijan, već Radomir Nikolić, predsjednik izvršnog odbora. Ja isto mislim da on mora se skloniti iz stranke ako Vučić hoće da ovlada strankom potpuno. Ovo je za prvi moment, znači, taj trust mozgova sakupljen oko B92, odnosno oko pravog vladara Srbije, Verana Matića, on projektuje mnogo dalje nego što mi možemo to u medijima da vidimo. Znači, Cvijan kao Cvijan i cela ta priča, on je samo pokazno taktička vežba za mladog Radomira, koji je negde sa tatom u dogovoru, je taj neki dogovor bio da on bude na čelu stranke za jedno dve godine. Što normalno, Veranu Matiću i ekipi koja je iznedrila PPV pravog predsjednika vlade, ili tako beš, gospodina Nikolić, ovoga gospodina, ne mogu da mu sad pomenem ime, da nešto ružno ne bih rekao, Acu Vučića, da oni njega zaštite, i ovo sve ide, znači, u tom pravcu. Što se tiče budžeta i ove prve priče, ja i dalje stojim na onom ograničeni suverenitet. Znači, sve dok mi nemamo svoju vlast, mi ne možemo imati ni svoj budžet. Znači, ja kad dođem kod nekog u kuću i zauzmem taj prostor, sasvim je prirodno, je prvo što će da uzmem, to je novčanik. Ja ću da određujem ko će šta i koliko da troši u kući. Prema tome, to je jasna stvar. Znači, tako i u svim sferama društva. Znači, samo možemo pričati o kulturi, recimo. Isto, potpuno. Matrica je postavljena za svaki podsistem. Znači, to ide toliko duboko, znači, nije to sad samo ko će biti ministar pa da on opredeljuje neke pravce, jeli, koji su onako bitni. To ide mnogo dublje, znači, to se čak spušta do nivoa opštine. To se čak, znači, do tog nivoa spušta. Sve ovo drugo što mi pričamo, pretpostavka je da mi svi ovo znamo. E sad, ja sam uvek za ono, a šta dalje? Ja i dalje imam tu ideju, bio sam sad na ovoj završnoj konvenciji u Voždovcu, u Šumicama, mada ne glasam na Voždovcu, da se nisam na toj opštini, ali sam bio čisto da vidim kako to izgleda. To je drugi put da idem, bio sam i prvi put pred one velike, zadnje izbore, kad je bio veliki sneg, to je bilo u Domu sindikata, ako se ne varam. Da. Tako da, ja i dalje, znači, stojim na tome da u programu ovih mladih momaka treba jasno i glasno da se kaže, jer nema drugog načina promene stvari, jeste tražimo glas naroda, da dođemo na vlast i da onda zavedemo vanredno stanje. I u tom vanrednom stanju da probamo da promenimo sistem. Jer dolaskom na vlast ništa se ne postiže, jer se onda ulazi u sistem, a sistem je taj koji će od njih napraviti ljude ili neuspešno u politici, ili oni koji budu labavi u tom nekom delu. To sam pričao u jednoj od mojih prvih emisija ovde, ne znam da li se već tad počeo pratiš. Upravo sam to govorio, da sistem apsorbuje sve. Ako uđeš u sistem, apsorbovaće on tebe, nećeš ti njega izmeniti. Dve su mogućnosti, pošto poznajem sistem iznutra. Ili te sistem melje i ako ne uspe da te savlada, on ti ispljune. Ili se ti posle određenog vremena kažeš, obraz je obraz, za 20 eura je 20 eura. Ko ona baka? Da, ko moja, jel, sunarodkinja u Crnoj Gori, to sam pričao da se ne ponavljam. Neću da dužim jer žurim na poklonjenje, stigo je gospodar, tu sam na Novom Beogradu, moram da prisustujem tom veličanstvenom činu dolazka gospodara. Epohalni dolazak. Epohalni dolazak gospodara, da vidimo šta je gospodar doneo kao nove zadatke, jeli, koje treba Vučić da odradi, pošto otprilike ta spirala vlasti tako ide na ovom našem prostoru. I znači, treba znati da procesima u Srbiji vlada Veran Matić. Znači, nije on slučajno dobio obezbeđenje od 12 ljudi, nije slučajno njegova drugarica, intimna žena koja najviše priča u svemu ovome, a što se tiče Cvijana i svega ovoga, moje mišljenje, znači, ovo ide mnogo dublje, jer Cvijan nema tu težinu.
Cvijan nema tu težinu. Toliko očigledno da Cvijan nema težinu, znači, ako je neko hteo da izvede rascep u SNS-u, moraju da nađe nekog kapitalca tu, mada je ovaj očistio, nema više kapitalaca. Nema. Njegovoj strukturi ličnosti, to sam mislim negde ispričao, znači u njegovoj strukturi ličnosti imam utisak da je on, psiholozi bi rekli, boj se jer se bojim. Da se ne radi uopšte toliko žestokom momku koliko on sebe želi da predstavi, to je ona, kad vidite ove namrštene, ošišane do glave i to, znači psiholozi vrlo jednostavno kad ga vide onako nagruvano kažu boj se, on šalje poruku bojte se od mene jer se ja bojim. Znači i ovde potpuno ista struktura ličnosti, znači on oko sebe ne trpi nikoga ko može u datom momentu da kaže ja ne mislim. Sad neću te zadržavam, znam da žuriš, međutim ono što mi se čini da i srpske politike na nivou opštinskog odbora u svakoj partiji se čiste alfa mužjaci. Apsolutno. I ne sme se dozvoli pristup ni opštinskom odboru. Na nivou mesnog odbora možda može se podnese, preko toga ne. Sve zavisi u kojoj je fazi politička stranka. Ako je u fazi osnivanja, kada treba možda pokazati negde i zube i kada treba se možda i pošibati na ulici sa nekim, tada su i dosta dobri. Tada se i dozvoljava im se. Onog momenta kako prilaze vlasti, tako tog momenta, znači, vladajuće strukture u partijama polako potentne, znači, po znacima navoda, u svakom smislu potentne, jeli, isključuju iz eventualne konkurencije. Znači, i oni se kroz sistem, opet dolazimo do tog sistema, jeli, kroz taj sistem oni se propuštaju, odnosno ne propuštaju, oni ne mogu da isplivaju i vrlo brzo časnom čoveku dosadi da tamo negde sedi, jer je sistem napravljen na sledeći način. Znači, to je još od Brozovog vremena. Nebitne stvari se dešavaju u prvim satima sastanka, najbitnije stvari se dešavaju u zadnjim satima sastanka, kad više niko normalno ne može da opstane i da sedi tu, jer, jeli, tu... Smoren. Tu jedino mogu da sede oni koji, jeli, nemaju nikakvog drugog posla u životu. To je pod tačkom raznom, tu se provlače uvek najbitnije stvari. Jer tu više niko ne sluša šta se predlaže i ko se predlaže. Diži ruku da ga izglasamo i da idemo kući. Tako je. Tako da sistem ne može da se promeni na ovaj način. Znači, ja nisam za revolucionarnu metodu dolaska na vlast, nego na demokratski način dolaska na vlast, ali jasno da se kaže, onog momenta kad dođemo na vlast, tog momenta ćemo da... Jeli, dve godine imamo meko vanredno stanje u kojem ćemo da napravimo sve ovo što treba da se napravi i jasno da kaznimo krivce, odnosno izdajnike. Jer ovde, kod nas je izdaja postala nešto što je poželjno i nešto što se nagrađuje. Znači, ja mislim da se čak redefinisan potpuno pojam izdaje. Apsolutno. Mada, znaš, čuo si za onu izreku, izdaja nikad ne uspeva, ako uspe ne zove izdajom. Da. Jer onda se zove, jeli, vizionarstvo. Onda se zove mudra državna politika, ili kako hoće, da. Da, onda se zove ono, jedino se magarac ne menja, a mi menjamo, jeli, svoje stavove kako vreme prolazi. Tako da, sva ova priča naša je dobra da ljudima se kaže šta je suština, ali ja jedin izlaz iz svega toga, znači, vidim na ovaj način, koji mladi momci imaju dovoljno, znači, ako se žele zaista da promene stvari, jer ako uđu u sistem, još uđu u priče naše, nažalost, teško će se šta desiti. Potpuno sam saglasan s tobom. Hvala vam na vremenu, izvinite. Hvala i tebi, hvala i tebi. I ovo što si rekao za Radomira Nikolića, tačno je. Dok on sedi tamo u SNS-u, Vučić ne može da ovlada strankom do kraja. I to je ono, a naravno, što bi rekao Balša sad, po strukturi ličnosti on teži tome da ovlada do kraja strankom. I tu će šmercati, a Cvijan je tu samo laufer jedan koji trči tu kao, verovatno je neki, sprema se neki drugi igrač da u drugom činu uđe u predstavu. Dobar dan. Dobar dan, Milane. Zdravo, Bane Sokole. Ja ko Balša, neću, pa evo me. Slobodno. Pričaš o našim političarima, o prvom ešalonu, drugom, trećem, neprikosnovenim liderima. Ja nešto razmišljam. Ajde, ako izmeš Titov period, gde nije smeo da knekne niko, jer prosto je bila jedna partija, znači ili si tu ili otpadaš, ako otpadaš zna se gde otpadaš i tako dalje. Nisi imao prosto opciju, nego neko disidentstvo, da li kafansko uglavnom je takvo bilo ili ovako ili onako bilo, i ljudi koji su plaćali žestoku cenu, ali eto, da kažeš, da izuzmemo taj period. Pa od Pašića su otpali prvo, čini mi se, Samostalci, pa onda ona Jereza, pa kako je to sve išlo. Znači, imamo mi tu tradiciju. Ja lično mislim da naše stranke nastaju tako što se mi dogovorimo da sam ja tu najjači i da je toljaga u mojoj ruci, i onaj ko mi nešto udari u stranu, pobiću vas kao zečeve u političkom smislu, a boga mi nije isključeno ni u bukvalnom, znaš.
Jedini izuzetak je bio, po meni, u ovoj našoj modernoj istoriji, da to kažeš od neke 89. 90. pa do danas, možda na početku Demokratska stranka, koja je imala jednu veliku falinku, što je alfa tip, predvodnik, neprikosnoveni tata i gospodar, bio čovjek krajnje sumnjive prošlosti, kome je bio socijalizam uzak prolaz, on je težio komunizmu, Crvenom univerzitetu, Karl Marx, a odjedan put se transformisao, što je previše. Može čovjek pomalo negde da revidira, da mu se oči otvore, ali baš toliko da zinu u kolubenice, a što mi uvijek bilo mutno. Ali, uslovno govoreći, tu je bilo autentičnih likova više. Kako je on isplivao na vrh? Kad dalje bio najbliži toj močugi koji je prvi ščepao ili ne znam čime ih je ubedio, i Čavoškog i Koštunicu i pokojnog Vasilijevića i Miloševića i da ne pričam sad ko je sve tu bio. A to je jedina stranka bila gde si imao više igrača koji su mogli da se tretiraju kao nezamenljivi. I onda se po definiciji, pošto je svako hteo da uhvati tu batinu, ona cepala, pa je na kraju i on doživio Đinđića da Vesić prebroji glasove i da ode. Mičuna. Sve ostale stranke, Sloba kad je prvi put izgovorio jedan pleonazam pravna država, niko nije iz STS-a smeo da šukne, a da ne spomene pravnu državu. Tako je, to postaje obavezna fraza. Nema, Vuk kad je rekao od ponoća bit će ovako, a do ponoća može biti inako, na šta moj pokojni Čale teo da razbije televizor i pomenuo mu je neke članove porodice i od ponoća i do ponoća, e onda si jednostavno morao da zanosiš na Hercegovački. Ako si hteo, pa sad možda malo i na Bijelo polje se ostaneš, sve zavisi ko tu kosi, a ko vodu nosi, ko vozi traktor, ko otvara kapiju. Uzmi i gledaj tako stranku po stranku. Evo ti sada recimo, po ovim posljednjim izborima, najviše poslanika imaju naprednjaci. Koga zamišlja prosječan Srbin kao, ili svejedno nadprosječan, kakav god, kao nezamenljivo osim Vučića? Znači Vučić jednako SNS. Ode Vučić u penziju, kaže neću više, aj zdravo, izaberite drugog, gotovo. To što ti kažeš Zorana Mihajlović, Evet Efendija i ostalo, pa možeš zamrzivač da staviš na njeno mesto, neće primetiti promenu. Možda jedino bit će bolje, bit će Klope neki u njemu, jel? Ali, znači, svako od njih je toliko efemeran, toliko, znaš, kao voda, bez boja, mirisa i ukusa. Nema ništa po čemu se pamti, osim ako ne napravi neko teško zlodelo, pa ga pamtiš po tome. Ja. Kao što svi pamtimo Kori Udovički zbog struje i tako dalje, mislim. Evo ti šta su radikali, koliko puta je Šešelj išao na neke izbore, malte ne sam sa sobom. I neprikosnoveno im je Haga govorio šta treba da rade. Znači, jednostavno tu, iako ima nekih ljudi koji bi nešto rekli, oni se vrlo uspešno dave. I to nije privilegija jednog, drugog ili trećeg ili petog partijskog šefa, nego to je sistem. Tako je, ja sam najjači, vi ćutite. Mašina. I sad, znaš, ostaje veliko pitanje strukture tih grupa. Naime, to je jedna čudna kombinacija prirodnog poltronstva kod nekih ljudi. Oni su prirodno poltroni, samo im treba objekat za šlihtanje. Da. I postoji kad se to poltronstvo, to šlihtanje, kad se materijalno pomogne, kad još imaš koristi od toga. E, onda to cement pravi. Onda pa vidi, se to armira. Nema toga koji uđe u neki opštinski odbor. Pogotovo ako uđe u predsjedništvo opštinskog odbora. Ko nema materijalnu korist. Dakle, kogod ti to kaže, slobodno mu, ne moraš da mu kažeš direktno u brk da laže, ali onako, ironično se osmehni i kaže, jeste, pričao mi Miki Mune iz Višnjice, znaš, ono, Bata Muta sa Dušanovca, mislim. Nema od ta posla, nema ništa. Možda u ovom trenutku, jednom, on nije zadovoljio neki svoj internet primarni koji ga i vuče tu, ali svakako radi na tome, hvata veze, da li će to biti zaposlenje, da li ovo, da li ono, svastika, šurnjaja, šta ja znam, proširenje stana, kredit neki pod povoljnim uslovima, bodsku znam, korporativna kartica negde, upravni odbor, šta god, ali nešto tu ima, zato što si apsolutno u pravu da se to posmatra kao plen. I zato se meni džigirica diže kad čujem ono, mi nećemo vlast, mi hoćemo da preuzmemo odgovornost. To, a ne da su je preuzeli. A to je tolika glupost. Mislim, ti si rođenjem posljednjeg deteta i svakog od prethodnih preuzeo odgovornost. Hoćeš ili nećeš. Ko te bre pita? Ošte nije u pitanju da li ćeš ti odgovarati za neki standardi i život i budućnost bebice tvoje. Ali ti moraš imati neku vlast. Da, jasno. Ne, ti ćeš da odgovaraš i da plaćaš račune, a deca će te biju po kući da ti buše cipele i ne znam, ti pljuju u košulju, mislim.
Prema tome, te priče, ali to toliko, znaš, ko o čemu, znaš ko o čemu priča, jel? Ali to toliko bežanje od te vlasti, zato što se zgadila narodu, pa kao, mi nećemo vlast, mi hoćemo odgovornost da tebi bude bolje. Sad sam ja mali, znaš, ono, veverica neka, pa ćeš ti da me ubediš da sediš u nekom kabinetu sa, ne znam, par hiljada darki mesečno i ubi se od odgovornosti prema meni i moje deci i, ne znam, ovom. To je do te mere besmislica da ja ne znam uopšte kako, volio bi da jednom vidim neku analizu mozga nekoga ko piše govore njima. Ja sam uvijek mislio da to negde pod zemljom, znaš, da postoji jedno pet spratova i da tu oni sa naučarima kao tegle, oni što su bili vukovci koji nisu šutnuli loptu, igrali klikere, jurili cure ili, mislim, njih jurili ako su bili cure, da oni tu sede i da nešto mozgaju, znaš, što blesavije, to više ima šanse da prođe. Pađi sad, hoćeš li ovo, hoćeš li ono, hoćeš li izvesnost ili neizvesnost? Kakav mozak može da smisli to? Da te stavlja u dilemu, hoćeš li, recimo, da te bijem ili da te vodim na ručak? Hoćeš da te zaposlim ili da te izbacim na ulicu? Hoćeš da možeš da živiš pristojno i da školuješ i podižeš decu ili da budeš bednik da prevećeš kontenere? Ko to može da ti postavi kao svoj politički program i kao neku dilemu u kojoj ćeš ti da se nađeš, pa eto, dao te Bog pametnog, pa ćeš da izabereš pravi put? Da, da. Nikad nisu, jesi primetio, nikad nisu finese u pitanju. Ja ću ti podignem BDP, recimo, 5,2%, onda se pojavi neko, kaže, ja ne mogu 6, ali 5,70 mogu. Ne. Ili će biti 5%, ili će 300% da ti podigne. I onda te stavlja u situaciju kao da biraš, e onda poslije ti kaže, ja imam loše nasljeđeno stanje u državi, što podrazumava ekonomiju, pa ovo, pa ono, pa... To je glavno, to se nauče da kažu, kao ovi, loše smo nasledili stanje, ovi isto nasledili loše od onih prethodnih, pa Sloba od Tita, pa, Tito od Kraljevine Jugoslavije, ona od Turaka. Jeste, ali ih nikad ne pitamo ono što si ti više puta rekao, što u pravu si, ne citiram te, ja ne znam zašto, nego prosto, ako si rekao da je 2 i 2, 4, jeste. Niko ih ne pita, izvinite, jeste vi pištoljem naterani da se kandidujete? Niste znali šta dobijate? Pa ne, mislim, jesi morao, to isto kao kad neko kuka da mu je mala plata, recimo u zdravstvu. Nemoj da radiš. A pisao je molbu da ga prime u radni odnos. Znači, nije dom zdravlja molio njega zato što je vrhunski lekar ili medicinska sestra, nego on pisao molbu, a onda kuka, mala mi plata u zdravstvu, u prosveti. Pa jeste, a šta da radiš? Znači, teško ti je. Pa naravno da je teško, prijatelju, pa jesi ti svestan bio da ovo nije Švajcarska, da nije Švedska? Jesi ti rođen negde, ne znam gde, pa i taj Krstić je bar nešto malo živo u Nišu, završio gimnaziju. Prema tome, ne može i onda se pravi toliko naivan da je za 10 godina se ne znam šta toliko promenilo. Ti mogu sam zamislim Krstića, ti spadaš, mi se znamo, mislim, da, pa, kad već govoriš o citiranju, 2 dana te citiram za Sljepčevića već. Ono što si rekao, jedno mu je jasno kad mu predsjednik kaže zastane, ono, sve drugo mu nije jasno. Da, da, da. No, ti si bio od onih, Bane, inače jedan rmpali, onako, brdosija, što bi rekli, brđanin i grdosija ujedno, onako, krupan čovjek. A ti znaš Lazara Krstića, Dinkića, Đelića, šta misliš, kako su oni provodili u osnovnoj školi od takvih grmblađija kao što si ti? Pa mislim da oni nisu smeli da, ni da igraju klikere, znaš, tu se sagneš pa zauzmeš jedan nezgodan položaj koji je vrlo zgodan. Kad prođeš pored njega, onako samo mu spustiš jednu, znaš, preko ušiju, kao, gde si, Laki? Pa znaš, ja lično, znaš šta oni meni liči? Dinkić, ne znam zašto, uopšte čovjeka ne poznajem, nemam nikakav ličan razlog u tom smislu da neku pizmu imam, ali on meni liči na one, dok smo igrali futbal, obično su devojčice igrali ono između dve vatre ili skakale onaj lastić, znaš, ono njihovo. Pa ko ne uđe u futbalsku ekipu, mora s njima da preskače lastić. E, on stoji, malo mu je, truba mu je da preskače onaj lastić, da džipa, da diže one kratke nogice, patkaste, ali nekako gleda i sve ono kao šmeker, on je tu negde blizu devojčica, znaš, pa im onda piše pesme, pa, ali ne piše im pesme da im se udvara, nego da dobije neko tapšanje, znaš, se one oduševe kako je on fini, kako, a recimo ne sme da pomisli da će zakucar, na primjer, makar iz trka sa teniskom lopticom ako ne može s košarkaškom, ili da ne znam, igra futbal ili bilo šta, znaš. Ali se to posle kompenzuje knjigama i onda kad napuni 25-6 godina kaže, sad je došlo mojih 5 minuta. Sad nije važno, znaš, da li se tebi sviđaju devojke i ti devojkama, da li sviraš gitaru, da li si interesantan, da li si šmeker, da li si otko, znam šta, dobar drug, ovamo, namo. E, sad je bitno, nema veze što ima -10, što ne mogu da potrčim, što ovo, što ono, ali sad će bata da vam objasni kako mu se dere jaca. I to prolazi. Pa dobro, majci su lepi. Imaš i takvih primjera milion, ali imaš i ljudi koji nisu takvi, međutim, kakvi su, ja to mislim, u glavi, da to može tako se kaže. Šta sad treba ovo Cvijanu, recimo?
aj pronikni sad u njegov mozak. Znači, baš me briga, nek izađe, nek... Ne, Cvijan je sve, samo nije naivan. Ovoj stvari on se odlučio da vjerojatno je zaključio da će, radeći ovo, zaraditi veću lovu nego biti uz Vučića. Pa naravno, ali da je to neko rekao Vučiću kad ga je promovisao najvećeg genija posle Slobodana Jovanovića i samoga sebe, kad ga je prevodio iz žuti kod sebe, da mu je neko to nagovestio, šta misliš da bi se našao taj neko? Bilo bi pakuj pinkle i beži iz stranke. Nemoj ti meni diraš ovog genija pravnog gospodina koji je izmislio pravo. On čak nije ni bolji od nekoga, no on je tvorac. On je kao, ne znam, Gaj, Modestin, Paulin, on je genije, rođen za to. E onda se ispostavi da genije baš i nije genije, nego malo voli ovo, malo ono. Ja nikad neću zaboraviti onu šizofrenu situaciju kad su mu slikali negde, ne znam, on, žena i dete, negde na letovanju, i normalno dete su zatamnili onako da se ne vide crte lica, to valjda tako treba u novinarstvu, jel? Koliko se on drao, pobiću vas, ubiću vas, ajde da je rekao tužiću vas, pa to mu i posao na neki način, ako uopšte ima mesta tužbi, ali sećam se te histerične reakcije koja meni nikako nije bila jasna. Bio si na moru, pa šta? Bio si s rođenom ženom, nisu te slikali sa švalerkom pa da kažeš rušite mi porodicu ovamo namo. Dete jeste, dete je tvoje, nesporno. I šta je sad tu problem? Što je skupo letovanje? Pa šta, ti si advokat, uspešan, imaš pare, poslanik, političar, što ti ne bi mogo da odvojiš 2000 evra za letovanje? Druga je stvar što je to misleno imenica za 95% ljudi koje ti predstavljaš u skupštini. Ali dobro, ako nisi, ukrao, tvoj problem. Dobro. Ali sećam se te neprimerene reakcije, znaš, kad mu čačneš nešto. A istovremeno će on da ustane i da kaže nekome da je baraba, bitanga, hoštapler, kriminalac, lopov, izdajnik, šta god hoćeš. Jasno. Ali kad on to kaže, njega je samo ponela njegova široka duša i muško srce. A kad neko drugi kaže, onda je tu podlost od koga si primio pare za to i tako. Važi mi lanče, druže moj. Bane, hvala ti što si se javio. Sveti najbolji. Kao i uvek, dragoceno, hvala lepo. Bravo, druže moj. Piše nam Mićo iz Temerina, pozdrav najboljem razbijaču magle. Crkovi mikrofon, izvini, Cvijan je zadnji džokir vrlog velikog brata, moralna veličina koja se seli iz jedne u drugu stranku, advokat raznih sumnjivih lica, kad treba svi da damo podršku njemu, sad, kad treba svi da damo podršku njemu u borbi protiv Aleka. Ne, ništa od toga. Dveri, samo sami kao pokret napred, da odmah oforme tim od časnih ljudi koji su već dugo, dugo izvan stranaka, koji su 20 godina urnisali naše društvo, da pomognu nov početak. Naprimjer, za ekonomiju Branko Dragaš, Pavlović bezbednost, Vojislav Milošić, ostalo probaj ti i na istom mišljenici da predlože koga vide totalni otklon od pobegulja iz ovih poštenih stranaka minulog perioda. Sve ovo prevara sa Cvijanom. Samo sami kao pokret smo sigurni da nove pridošlice neće sabotirati časne namere naših Dveri u moralno-ekonomskom obnavljanju našeg društva. Nikog iz stranaka sa scene iz posljednje dve decenije. Ovo na kraju ti je najbolje. Nova politika podrazumeva nove ljude. Ne može od onog mulja, od onog taloga, na njemu ne može se gradi ništa. To je jasno. I što je najvažnije, mnoge stranke kad su se formirale, kako su napredovale, zaista su dolazile ono kao, hajde uzme ovo i kao iskusana i potreba nam je i tako dalje, onda se zarazite, onda gangrena počinje da radi, primili ste jednu, dvojicu, trojicu, onda gangrena zahvati celu partiju. Kaže Slavica, slušam vas iz Kalifornije, Palm Desert, slušam vas od samog početka, fantastični ste, hvala za Crnjanskog, svi voditelji su super, muzika je fantastična, razgovori fantastični, informacije isto. Srbiju vode sociopate, a sa njima se najteže izboriti. Dveri su jedna nada Srbije, ovde je ponoć, a neko ovde spava i zato ne mogu da se javim. Verujte mi, delujete kao Crnjanski sugestivno, preko mozga pravo u srce. Pozdrav iz Palm Deserta, Kalifornije, u potpisu Slavica. Živa nam bila, Slavice, lepe reči. Idemo na jednu pauzu uz ono veliko pitanje, zašto ste vi ovde srpski